Budućnost Srbije je privatna privreda koja mora da bude zasnovana na profitu uz zdravu konkurenciju, rekao je na konferenciji Restart o novom početku srpske privrede ministar Saša Radulović. On je ukazao da su dve stvari ključne za unapređenje poslovnog ambijenta u Srbiji, a to su izmene zakona o radu i smanjenje nameta na rad, odnosno doprinosa na teret poslodavca. Ključni prioriteti Ministarstva privrede su sveobuhvatna regulatorna reforma, suzbijanje sive ekonomije i uvođenje reda u državna, društvena i preduzeća u restrukturiranju, istakao je Radulović. Budućnost Srbije je privatna privreda, a privatna privreda mora da bude zasnovana na profitu. Ja ne znam kome se ta reč ne dopada, možda je to za ostatak neke naše prošlosti. Naša budućnost je u privredi koja stvara profit. Na drugom mestu je rešavanje problema crnog tržišta koje zahvata 30% BDP-a. Posledica toga je nelojalna konkurencija koja ima niže troškove, a na kraju i gubici i propadanje privatnog sektora. Dve po meni su stvari ključne za suzbijanje sive ekonomije. Jedna je zakon o radu, a druga su nameti na rad. Nerazumno je da kad neko zaradi 300 evra, da od toga 120 da država. Radulović je od direktora državnih preduzeća u restrukturiranju zahtevao da budu profitabilni i najavio u suprotnom i njihovu smenu. On je prvi put priznao da je njegov najveći neuspeh do sada to što mu nije prošla mera kojom bi smanjio poreske namete privredi.